Doktore, kaži. Otišla bih, ne kažem ja, nego? Ovo kaže jedna gledateljka, otišla bih do seks šopa, ali me sramota. Šta da radim? Pa što je sramota? A čekajte, zašto vas je sramota, draga gospođa? Ali nije vas sramota da odete do free shopa, recimo, da odete do šopa sa cipelama. Vidite, interesantno, žene, uopšte nikad nije, vas nije sramota da kupujete cipele, tašne i tako možda dalje. Možda je javna ličnost. Pa šta? Rekla si da ne pitaš svoje ime. Ja ne kažem za nju. Ja planiram kada se penzionišem da otvorim upravo sex shop za starije dame, gde je zabranjen ulaz muškarcima. Sobe će se zvati Ana Karenjina, Heda Gabler, Madame Bovary. A šta će pisati? Znači za starije dame. Muški će da bude, to znači za ozbiljne žene kao ona što je sramota da uđe zbog nekih klinaca. Znači, ozbiljne žene znaju šta se radi u sex shop. A ja ću da idem samo po sajmovima i isprobavam robu. Mislim da je to, doktore, sa svim. Dobar plan za penziju. Svaki plan za penziju je dobar plan za penziju. Kada ideš u penziju, šta si rekla? Za jedno 20 godina. Za 20 godina, dobro. Dobro, doktore, da li je u redu da žene gledaju porno filmove? Pa što da nije u redu? Gledaju ovu emisiju, gledaju prvu, gledaju... Pa i ovo je neki pornić. Ja imam jedno ograničenje samo. Moram da dodam ovo za apropo porno filmo. Ja bih uveo, i mislim da Skupština ovih dana nešto u zasedanju, pa bi možda... Što ti Skupština, treba sam kažem te hvaliti, Twitteraši, da si... Mogao bi samo da uleti jedan predlog zakona vezano za gledanje porno filmova od strane žena. Ja bih uveo obavezu da žene u porno filmu ne smiju da gledaju muškarce koji su obdareni od njihovih partnera. A, muževa, da. Dakle, isključivo da se uvede mera. E, doktore, da li ste mogu da pozdravim prvo docu od Twitteraša, pozdravim sve Twitteraše koji nas prate, koji su aktivni ovde na lajni, što se kaže. Mićko Care, Bojićka, otkida Kilibardu, nisam ni primetio. Smajlić. Moram se ugojiš, Maro. Da, zima si, ne vidiš. Ajmo sad, Dušo, ti i ja da pričamo sad, molim te, da te primete malo. Mamarija izgleda dobro. Kako da se ponašam kad otkrijem seksualni život roditelja, a da oni to ne znaju? Diskretno, polako, kreni od tičica, cveća, od pčela, objasni im polako šta rade to i nauči ih, ali ostavi im ceduljice, ovo sad obraćam se gledalci, ostavi ceduljicu, kaže tata probaj ovo, mama probaj ono. Dakle, nije prijatno videti svoje roditelje u seksu. Mene zanima i doktorka Maja šta će da kaže, odgovor na to. Pa znaš šta, ja sam pitala recimo moje roditelje očekujući da se oni ne bave time u starim godinama i zaprepastila sam se da je bukvalno do pred samu smrt moja mama se time bavila. I to je deo ljubavi, znači, apsolutno. Absolutno je to okej, a to kako vidiš, postoje one poze što mi zovemo child proof poze. Znači, sa strane, za slučaj da dete naiđe i morate roditelje da vode računa u tom slučaju. Dešava se da dete i uskoči u krevet, u tom momentu morate biti vrlo pod kontrolom, jako sa osmehom i tako da. Sve situacije životne. Da, jedan moj drugi je tako prevedo. Ali to ne treba da ih obeshrabri u seksu. Video roditelje u seksu i rekao šta to radite, on kaže, hoćeš izaći napolje, molite malo, samo odmeo još 10 minut. Bravo. Može i tako. Da. Samo izađi na 5 minuta. Postoji društvo bonobo majmuna. Mogu sad da ispričamo bonobo? Sajte. Znači, bonobo majmuni su do skora bili nepoznati. Oni su naši preci. Bonobo znači predak. I oni su zapravo australopitekos. Znači, nisu šimpanze. Oni nemaju nikakvih problema. Znači, rešili su sve probleme ratova, sukoba, svega putem seksa. Čekaj, najvažnije je da oni imaju seksualne odnose na svakih 15 minuta. Svaki čas. Znači, oni su vrlo slavni. I jedini koji se, pored nas, vode ljubav licem u lice. Drže se za ruke, rade sve oblike, i oralni seks, i grupni seks, sve samo majke sa sinovima to ne rade. Ali je seks način da oni smanjuju tenziju, da se pomirenja i pozdrava. I to je naša ljudska priroda. Mi smo sa smanjenim seksom dobili tenziju, dobili agresiju, dobili puno stvari, doktore. A što predlažeš, mislim? Da seksu se priđe kao slobodi. A ne bi bilo loše da se pozdravljamo. Mislim, bilo bi mnogo, mnogo nas je sad. I ne mogu stalno licem u lice, čoveče. A ne mora, pa oni se menjaju. Znači, nije problem. Seksu ne priđe posesivno, kao što se prilazi ljubavi i da se kaže ti si moj, ti si moja i ne može ništa, to izaziva. Znači, seks postoji u Brazilu. Čekaj, ti predlažem se malo majmunišemo, ne razumijem. Ja ne mislim da smo mi od majmuna nastali bonobo. Ja mislim da su oni nastali od nas. Da, to je tačno. To je druga priča. A ti, ako nema stalno lice, onda to treba pronaći dvoličnog partnera i time se to rešava. To nije nikakav problem.
Neku podvojenu ličnost. Dobro, kaže, imam 29 godina, nikad nisam doživjela orgazam. Da li je problem u mojim partnerima ili u meni? Otkud znate da niste doživjeli orgazam? To je moje pitanje. E, nek nam se javi. Sad, to je pitanje. Dakle, mnoge žene i muškarci ne, ali jer, kaže se, lepo muškarac, da bi oplodio ženu, neophodno je da doživi orgazam. I to je razlika između žene i muškaraca o kojoj niko ne razmišlja. Ženi nije neophodno da doživi orgazam da bi zanela, jel? Dakle, ali muškarci, bi volela. Pa znam da bi volela, dušo. Ali ovaj, muškarci dakle, moraju da dožive orgazam da bi se vrsta nastavila. Žene ne moraju. Zato kažu da žena nema aparat, nema alat za orgazam, nego je celo telo njen u stvari potencijalna erogena zona. Je tako? Tako da je veliko pitanje da li vaša gledateljka uopšte zna da li je doživjela orgazam. Recimo, orgazam žena doživjela ako kupi jednog dana dva para cipela, to je isto orgazam. Moram da dopunim, doktore. Kod muškaraca postoji isto dva vrste orgazma. Postoji izlivajući i postoji feeling orgazam. I kod žena isto tako. Drugo, začeće u trenutku orgazma je 100%. Jest. Tako da... Sad jedno, mislim šta vam je. Znam kako sam začet. Kao plod velikog uživanja. Ne, verujte. Dakle, generalno ovo je važna priča zbog toga što se mi smo kao i sve životinje pod nekakvim prosto zakonima prirode, je li tako? Mm-hmm. I samo se treba prirodno ponašati, pa će tako i ona doći do svog cilja, ako je cilj orgazam. Uživanje mora da se... Ne, nego će izađe žena u prirodu i gotovo. Ponaša se prirodno. Pa zar nije možda put ka tome bolje da ona sama istražuje svoje telo, pa tek onda se prepusti nekom drugom? Pa neki istražuje, ali ja nešto nemam utisak da ona ovo postavila pitanje zašto joj se istražuje sama. Desi se da žene uvek lako dožive orgazam masturbacijom, a vrlo teško seksom u tom slučaju. Pitali inženjera šta je to seks. Mnogo dobra stvar, priča mi jedan što je gledao. A priča mi jedan što je gledao. Dobro. Šta ima još? Kaže ginekolog pacijentkinje, gospođo, svutite se, molim vas, na to će ona. Pa doktore, valjda ćemo se... Pa da se ljubimo. Jeste imali tako neka iskustva, doktore? Kakva? Pa na primjer, kaže ginekolog pacijentkinje, gospođo, svutite se, molim vas, a ona će na to, pa doktore, prvo ćemo valjda da se ljubimo. Pa naravno. Bilo je tako, na svakoj predstavi ima takvih situacija. Znate, neretko se pojavim, a svi se svukli u sali. To je lepo, to je simpatično, to je spontano. Jedino što je to tako kraće traje predstava. Je li tako? A to prvo za ljubljenje, pošto sad ulazimo u ovaj priču o predigri. Ovdje nam je stiglo jedno pitanje. Ja zaista želim odmah seks, ali moj momak želi da predigra dugo traje. Evo, kako da se usaglasimo? Ovo, da, ovo ja. Kako ovo da se usaglasimo? Da, da. Zečica u pitanju. Ne znam, ovo je toliko čudno pitanje da nisam naišao do sad na ovako pitanje. Ali to, ako tebi nije čudno, to isto govori o nečemu. Da se menjaju polovi, ovdje se neke stvari menjaju. Ne ovdje kod nas, nego generalno u današnjoj civilizaciji, ovoj zapadnoj u kojoj mi živimo, znači menjaju se neke uloge. Očigledno da nedostaje muževnih, preduzimljivijih, odlučnijih muškaraca i po mišljenju muškaraca prosečnih je viška tih muževnih žena ili previše... Amazonki. Da, amazonki. Previše inicijativnih i to se verovatno dolazi do nekakvog straha i do ustezanja. Znate šta je problem? Problem je u plastici. Znači, plastika emituje ženske hormone, hemikaliju koja mimikrije izgleda kao ženske hormone. Kakva plastika? PVC plastika, znači folije, svuda oko nas plastika. Znači, plastike đubre kad se baci u more, ribe menjaju pol, aligatori menjaju pol. Znači, muškost na celoj planeti je ugrožena od strane plastike. Zato su ove domine u PVC-u. Jer su one, to pojačava kod žena agresiju, a kod muškaraca smanjuje. A druga stvar je pivo. Pivo od hmelja je direktno ženski hormon koji uspavljuje i koji smanjuje seks. To je katolička crkva donela u srednjem veku zakon da se zameni ječam sa hmeljom da bi vas sredila. Prema tome, pivo je piće za oženjene muškarce. Da ne varaju žene. Date mu pivo, date mu pljeskavicu i posle toga seksa nema garantovano. S lukom pešta. Ali mi to želimo. I neku plastičnu. Ali pivo plastični boci.